Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran i kao što smo vam obećali još pre nove godine, da ćemo u ovoj izbornoj godini više govoriti o izborima, tako da evo i večeras nastavljamo razgovor na temu izbori ili bojkot. Kao što znate, pretpostavljam da pratite i televiziju Kanal 9 ili gledate televiziju Kanal 9, ali i ostale medije, znate da jedan deo opozicije i dalje govori da će bojkotovati izbore, međutim, postoje one stranke u opoziciji koje misle da bojkot možda nije najbolje rešenje. Večera sa nama u studiju je predsjednik Nove stranke, gospodin Zoran Živković. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Živković. Evo, ovih dana, nedelja, narednih nedelja, meseci ćemo govoriti o izborima. Odmah na početku moram da vas pitam, kakav je vaš stav u vezi sa izborima i kako vi gledate na sve ovo što se dešava u vezi sa izborima? Pa ponovili smo to puno puta, da ponovim još jednom. Nova stranka će odluku o izborima, o nastupu ili ne nastupu, bojkotu, doneti kad oni budu raspisani. A donećemo odluku u odnosu na stanje, na atmosferu, na ambijent koji će biti u toj situaciji. Tako smo uvek radili. Tako inače uvek rade političke stranke. Moram da kažem, a da se ne uvrede moje kolege koji su to već uradili, da je to da proglasite bojkot godinu dana ili par meseci pre raspisivanja izbora je neozbiljno. Bojkot nije rešenje. Bojkot možda može da bude sredstvo pritiska na vlast, pretnja bojkotom. Ili bojkot koji se isprovede, ali da znate šta radite sutra dan. Da li sutra dan, što bi ovde rekli, ono pušku pa u frušku, ili neko takvo rešenje koje naravno ne priželjkujem, ili izađete iz politike. Kažete, nema smisla baviti se politikom. Ovako da kažemo, ne, stanje ne valja, potpuno se slažemo. Stanje je katastrofa u svim oblastima, ne samo u medijima, ne samo u onim oblastima koje se tiču političkih stranaka, nego mislim da većina građana vidi da je stanje loše. Bez obzira što su možda neki našli neki posao u poslednje vreme za 25-35 hiljada dinara da klemuju žice ili da rade tako nešto besmisleno. Ili su preko SNS-a dobili neki posao, neki ugovor o radu, neki nestalni radni odnos, pa im je bolje nego što je bilo pre toga. Ali generalno, ni po jednom pokazatelju koji sagledavamo realno, ne tako da se igramo statistike, nego da realno čitamo tu statistiku, mi smo u sve gorem i gorem stanju. Kampanja vlasti Vučića, njegove oligarhije, njegovog pravosuđa, njegovih medija, njegove policije i svega drugoga je takva da verovatno jedan dobar deo građana može da poveruje u to. Bila neka pesma predno 20-30 godina hit, ono laži, laži, laži me, ti me lažeš najbolje. Pa za jedan deo biračkog tela, odnosno građana Srbije, lepo kad ih lepo lažeš, ali realno, ja bih voleo da dođu, da se skupi na vašem trgu ili u Beogradu ili negdje u Nišu kod mojih zemljaka, jedno 10.000 ljudi da kažu mi smo zadovoljni zato što je šta? Šta je ovde bolje nego što je bilo pre 7-8 godina od kad se promenila vlast? Ja nisam imao, kao što se sećate, komplimente ni za onu vlast pre ove Vučićeve. I njima sam zamerao da ne sprovode tranzicione reforme na valjan način, da nisu sprovili lustraciju, da se izbegava rešavanje pitanja Kosova, a to mora da se reši i tako neke druge stvari. Ali ovo što imamo sada, to je, pored jedne prevare, pored visoke kriminalizacije društva, a to ne može bez vrha države, mi sad imamo jednu ekstremno primitivnu vlast. Možda vaš gradonačelnik u Novom Sadu nije pravi primer primitivca, ali pogledajte onog što će da čupa grkljan u Subotici, ili onog Jutku, Jotku, kako se zvaše, ili neke druge koji se onako beče svaki dan, koji se ponašaju kao ono najgori ljudi, a inače imaju odgovornost vlasti. Prema tome, stanje ne valja. Posao političara je da se bore protiv lošeg stanja. Ne postoji ni jedan primer u modernoj istoriji, u daljoj istoriji, u regionu,
u bivšoj Jugoslaviji, u regionu Zapadnog Balkana, u Evropi, bilo gde u svetu, da je bojkot nešto proizveo. To je, deluje na prvi pogled kao ono, odlučan stav, razložan, principijelan stav, ali na prvo pitanje, a šta radimo sutra dan, ja nemam odgovor. Mi pričamo sa kolegama iz opozicije od decembra 2018. o bojkotu kao mogućnosti. Ja stalno pitam šta radimo to veče, kad se zatvore biračka mesta. Šta radimo sutra dan? Šta radimo za 7 dana? Šta radimo za mesec dana? Šta radimo za pola godine? Šta radimo za 4 godine? Mislim, moramo da... Da, ali kako onda, gospodine Živkoviću, promeniti vlast? Ako sve ovo, kako vi govorite, ne valja, već 7-8 godina, kako onda promeniti vlast? Postoji jedna mantra koju ja potpuno poštujem i podržavam, to je da su na političkoj sceni Srbije potrebna nova lica. Novi ljudi, mladi ljudi, ljudi bez onog ranca prošlosti iza sebe. I ja sam i zajedno sa kolegama osnovao stranku koja se zove Nova stranka, u kojoj 70% ljudi koji nikada nisu bili ni u jednoj stranci, 80% ljudi su mlađi od mene. Tako da to je to i tamo ima puno novih kadrova. Dakle, ima novih kadrova. Nisu svi otišli iz Srbije. Ali ponekad, da, naravno da ima. Dobro. Ali ponekad treba poslušati neke iskusne. Ne uvek ih slušati, ne poći za njima baš uvek, ali da čujete šta vam kažu. E pa ja sam, recimo, dovoljno star da sam učestvovao sa svojih 35 godina, 36, na izborima 96. godine. Kad smo mi pobedili Miloševića u 20 i nešto gradova u Srbiji, između ostalog u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Nišu, Somboru, Zrenjaninu, još puno okolo, kad niko nije verovao da mi možemo to da uradimo, pa smo to uradili. Uslovi su bili gori nego sada. Znači, prvo, tada je, kažu, bio Studio B, da, ali pod kontrolom vlasti. Pa je bila još par televizija po Srbiji slobodnih, ali domet je bio B92 radio, ali se čuo ono, kilometar i po od... Oko Beograda, da. Ma kako je oko Beograda? Nego od mesta emitovanja. Čulo se od Kalemegdana do Tašmajdana. Kamoline. Pa smo pobedili. I to nije bila konačna pobeda. Milošević je ostao na vlasti i posle toga smo stvorili infrastrukturu za dalje borbe. A zašto nije bila konačna pobeda? Evo, odmah sam se setila, gospodine Živkoviću, u 97. je vaša bivša stranka onda bojkotovala republičke izbore. Tako je. Da li je onda mogla biti konačna pobeda? Idem ka to. Ali, hoću da kažem, te 96. godine smo mi stvarno pobedili. Niko nije očekivao tu našu pobedu, osim nas i građana koji su glasali za nas. Da podsjetim, 96. godine, Milošević nije bio pod sankcijama. Srbija nije bila pod sankcijama. Godinu dana pre toga je potpisan Dejtonski sporazum. Milošević je tada svet zvao garantom mira na Balkanu. Zamislite tu konstrukciju tu. Ali ipak pobeđen. Sljedeće godine su bili predsjednički izbori na kojima se on nije kandidovao, jer već je bio savezni predsjednik. I tad je Demokratska stranka odlučila da bojkotuje izbore iz razloga koji su slični ovima koji se danas spomenju. Stanje u medijima loše, izborni proces, krađa na izborima itd. itd. I mi smo bojkotovali te izbore. A deo opozicije izašao. Izašao je SPO. Srpski pokret obnove, da. I mi smo 2 dana posle tih izbora predsjedništva Demokratske stranke, u kojoj sam ja tada bio zamenik predsjednika, zamenik Zorana Đinđića, imali predsjedništvo i doneli smo zaključak koji ja ne bih da ponovim, jer ima puno neprijatnih reči i nepristojnih. Mi smo rekli, promašili smo najgore moguće i nikad to nećemo da ponovimo. I onda smo sa ubeđenjem da apsolutno, bez obzira na uslove, moramo da idemo dalje. 2000. godine. Odnosno još početkom 2000. godine, bili rešeni da se spremamo za izbore 2001. kada je trebalo da budu predsjednički izbori, da napravimo veliku koaliciju, da nađemo dobrog kandidata koji može da se bori sa Miloševićem, da razvijemo infrastrukturu, da razradimo sve moguće varijante. Šta god da se desi,
Mi moramo da imamo odgovor na to. Kakva god da bude reakcija režima, mi moramo da budemo spremni za to. Te 2000. godine Milošević je raspisao prevremene izbore, hvala mu na tome, pošto je pogrešio. Ceo svet nas je ubeđivao da bojkotujemo ovo izbore. A 10. januara te 2000. godine osnovan je DOS u prostorijama Srpskog pokreta obnove. Tako je. Znači, opozicija se ujedinila. Počeli smo da pričamo. Tako je, i pre toga i da vidimo šta... I sad dolaze izbori. Ceo svet, tad je već Milošević ponovo bad guy, to je vreme posle bombardovanja, ceo svet nas ubeđuje da bojkotujemo izbore. Neće ponovo će da vas pokrade, nećete moći da ga uhvatite u krađi. Znači, to možda nađete na internetu. I Madeleine Albright, i Schroeder, i ko je bio tad, Chirac u Francuskoj, i Brisel, i Berlin, i Pariz, i Washington su rekli, ne, mi smo rekli, pobedit ćemo. I pobedili smo ga. Pobedili smo ga u situaciji gde su izbori 24. septembra bili, negdje, ja mislim, 25. i 6. ne mogu setim tačno, ali skoro mesec dana pre toga je ubijen Ivan Stambolić u Košutnjaku, gde smo svi znali koga je ubio. Pa su to bili normalni uslovi za izbore. Jedan dan smo stali sa kampanjom da vidimo da li da, kažemo, ne, bojkot. I onda smo rekli, ne, upravo i zbog toga što Milošević nastavlja da bude ubica sad ne samo napolju, nego i kod nas, ajde da isteramo to i isterali smo. Situacija nije identična kao što je danas, kao što je bila tada, ali mnoga iskustva iz tog vremena moramo da baštinimo i da u odnosu na to razmišljamo šta da se radi. Ja pričam, znači godinu dana pričam sa kolegama iz opozicije, kažite mi tu tajnu šta se dešava kad bojkotujemo izbor. Skupit će se narod, pa će da, šta. Skupit će se narod kao 5. oktobra. Ma 5. oktobra se skupio narod jer je bio svestan da nas je on krao na izborima. A mi smo ga pobedili na izbor. Znači bili su izbori pre toga i nije se skupio narod 5. oktobra slučajno. Nego smo mi to organizovali još pre izbora, znajući da će da bude tako nešto. Znači, ništa se ne dešava spontano. Tako da, ja ne razumem političko delovanje u smislu, ajde se ja naljutim pa da se povučem, da odem u mrak, u šumu, u podrum i da kažem neću, a onda će predobri, prepošteni Vučić da kaže jao što me je sramota, što ne izlazi opozicija, jao šta sad radim i raspisat ću najcivilizacijanije, najbolje izbore u istoriji čovečanstva. Ne. On je sad 10 uvreda mogu da kažem, ali ajde da ne pričamo o tome, ali ono što mogu blago da kažem da njegova dijagnoza nije samo politička, nego i neka druga. I da mi ne možemo da prepustimo njemu da njegova savest odluči o tome kad će biti neki dobri izbori, pošteni izbori, nego treba da odlučimo mi sami da ga nateramo na to, a to možemo da uradimo čak i dan danas. Sutra da sedne sve što je prava opozicija, da se za 5-6 sati dogovorimo oko toga šta da se radi. Ja imam plan, znaju ga moje kolege šta da se radi, plan traje 2 godine i da se vlast promeni na predsjedničkim izborima, bilo da oni budu 2021. kad im je vreme, ili ja mislim da možemo da ga nateramo da bude 22. Znači, možemo da ga nateramo da bude i sledeće godine. I postoji, neke kolege kažu ne, bojkot će da reši, to narod izađe, to ne postoji, a ako nema legitimitet, onda će da ga promeni svet, nema šanse. Prvo, samo još, svi iz sveta su rekli da to oko legitimitet, da se ne šalimo sa tim. I moje pitanje je, da li smo mi 1996. godine, kad smo ga pobedili u Novom Sadu, Beogradu, Nišu i u 20 gradova, jesmo tad dali legitimitet Miloševiću? 1996. godine, ili smo u političkom smislu zadali šamar jedan, zbog koga je pao nekoliko godina posle toga. Prema tome, bojkot nije nikada nigde donelo ništa dobro i ja ne razumem to kao sredstvo političke borbe. Malo pre ste govorili o tome da su 90. 2000.
2000-te da su govorili predstavnici međunarodne zajednice da ne izlazite na izbore zato što neće biti fer i pošteni izbor, ili tako, da su vas ubeđivali. Međutim, sad imamo drugačije signale iz međunarodne zajednice, iz Evropske unije. Evo, inicirani su i ti neki razgovori između pozicije i opozicije. Dakle, oni savjetuju predstavnika opozicije da izađu na te izbore. Vrlo jasno, eksplicitno, javno. Zašto? Tada nisu, kako sad to da objasnim, ako sve ovo što vi govorite, u kakvoj situaciji država, mediji, pretpostavlja se da neće biti pošteni izbori, zašto nas onda oni ubeđuju da izađemo? Situacija je loša. Zašto nas Evropa ubeđuje? Zato što bojkot ne proizvodi ništa. Dobro. A izlazak na izbore daje nekakvu šansu. I to je ono, šansa je da se na neki način ne ponovi, nego da se na jedan savremen način, recimo da digitalna varijanta 96. godine, ako ona bila analogna, evo sad je ovo jedna digitalna varijanta, da mi tamo gde postoji raspoloženje građana danas protiv Vučića, da se ono kapitalizuje kroz lokalnu vlast. Mislite na lokalnu. Pre svega lokalnu vlast, kao 96. godine, da se pojača naše prisustvo u Srpskom parlamentu i u parlamentu Vojvodine, da imamo 50-60 poslanika posle ovoga, znači ne većinu, ali 50-60 pravih poslanika. Mi smo i sada imali 50-60, ali ja nisam vidio 30 njih skoro od početka mandata. Šalim se sa nekima od njih da su oni počeli bojkot pre 4 godine. Dobro, zato što su neke stranke se raspale umeđu vremenu. Da prošlim šalu još dalje. Prva je počela bojkot Milanka Karić, koja je bila u parlamentu kao deo vladajuće većine samo na konstitutivnoj sednici. I nikad više. Ali pored nje i neke kolege koja pitam, izvini, šta radiš? Iz opozicijalnih stranaka. Iz opozicijalnih stranaka i to ovih koje možemo da nazovemo pravih opozicijalnih stranaka. Prema tome, bojkot nije sredstvo političke borbe. Osim kao pretnja u nekom trenutku, borba je sredstvo političke borbe. I u Srbiji, i na Balkanu, i u Evropi, i na celom svetu. I to nema ni jednog suprotnog primjera tome. Zato ja i sad pozivam kolege, svašta su već pričali o nama koji još razmišljamo o tome da li da izađemo ili ne, pa da smo mi sluge režima. Stvarno bih voleo da vidim tu neku DNK ili ne znam kakvu analizu, da bilo koji iz opozicije može meni da kaže da ja šurujem sa ovim režimom. Ja za skoro, nažalost, svakog od njih mogu da im nađem neku malu ili malo veću epizodu iz njihovog života u poslednjih 5-7 godina, gde su se oni nešto muvali, da su stvorili SNS i Vučića kao tako, da su služili njemu kao predsjednici sveta, išli s njim kod Clintona da izaberu Clintonku za predsjednicu Amerike, s našim parama, pa od toga nije bilo ništa, da su bili sportski funkcioneri sa blagoslovom Aleksandra Vučića ili nešto slično, ali meni ili bilo kom drugom iz Nove stranke, da neko kaže da šuruje sa Vučićem, to stvarno niko ne može da pomisli. Dobro, a kako sada gledate na ovaj predlog da se smanji izborni cenzus na 3%? To se mene tiče, to je marginalna stvar. Tu Vučić pokušava da dodatno zavadi opoziciju. Iz moje pozicije on hoće da da argumente, po navodnicima, ovima koji su se odlučili već na bojkot, da prema nama koji još uvijek razmišljamo o tome, a bliži smo nastupu na izborima nego bojkotu, danas vređaju time, eto, spustio nam je cenu sa 5 na 3, znači ne pobeđuje se Vučić ni sa 3%, ni sa 5%. Prvi korak u pobedi treba da bude 20 i nešto posto prisustvo, 25% minimum prisustva opozicije u parlamentu. To vam dođe 50-60-70 poslanika. To je naš cilj. A ne da se pređe cenzus. Ta priča o tome da će neki izaći na izbore zbog skupštinskih plata, zbog parking mesta pored skupštine ili nešto para što se dobija od države, to možda važi za neko. Opet, teško da meni neko može da kaže tako nešto. Ja sam u vlasti, što lokalno i što savezno, što republičko je bio od januara 1997. godine do februara 2004. godine. To ima puno. Znači, vlast. Nisam uzeo ni jednu dnevnicu. I naterao sam ministri, moje saradnike u Nišu pre toga, da ne uzimaju dnevnice. Šta će ministru dnevnica?
Prvo, država ti plaća put tamo gde ideš i u neko inostranstvo i kad se vraćaš. Tamo imaš neke domaćine koji ili su ti oni platili smeštaj ili ti država plaća smeštaj i neko će da te vodi tamo na doručak, ručak ili večeru. Šta će tebi dnevnica? Bez obzira što je ona bila 50, 100 ili 200 evra. Ne može. Znači, to je potpuno besmislena stvar. Možda važi za neke, ali za većinu, siguran sam, nije to razlog. Moj razlog je to što ja osjećam ličnu krivicu što nismo završili revoluciju petooktobarsku. Ne krvlju, ne na takav način. Evo sad će 20 godina. 20 godina. Da. Siguran sam, zašto niste završili siguran sam da je ono što se zvalo vlast Zorana Đinđića i vlada njegova i ti godine dana kad sam ja na nesreću morao da ga zamenim, sigurno da je tad urađeno najviše u demokratizaciji Srbije u istoriji. I nedovoljna. Ono što mi nismo uradili, to je što nismo raspisali izbore za ustavotvornu skupštinu, odmah, ono, za... Kao što se obećavali. Tako je, ali smo imali obstrukciju tadašnjih predsednika Jugoslavije. Jugoslavije, da. Koštunice u tome i što nije sprovedena lustracija, u moje vreme je doneta, ja sam poslao svojim potpisom taj predlog zakona u parlamentu, usvojen je, ali... Posle 6 meseci se promenila vlast, ali bilo je još 10 godina posle toga da se to sprovede. Samo te dve stvari, u kojima ja nisam direktni krivac, ali trebalo je da budemo oštri. I Đinđić, i ja, i ta ekipa, ja osjećam odgovornost da moramo da završimo taj posao i to može da se završi, postoje uslovi, bez obzira na medijsku scenu, bez obzira na divljanje Vučića u pravosuđu, policiji, medijima i svuda okolo finansijama, mi moramo da budemo hrabriji od njega, a naša prednost je u tome što mi govorimo istinu, što smo mi uvereni u to što radimo i što nema nikakve sumnje da ti naši predlozi, ako budu dobro definisani, sigurno donose dobro Srbiji za razliku od ovoga što on radi. I mogu 5 emisija da potrošim, da vam ispričam sve ono što je loše. Samo 5 stvari da navedem. Šta je sa 8 ubijenih ljudi u aferi helikopter? Oni su pozvani da rade neku avanturističku akciju spašavanja deteta na način koji je bio nemoguć, da bi se potvrdila vest koja je već bila oštampana u nekim novinama za sutra ujutru. Da su Lončar i Gašić spasili dete. A poginulo je i to dete i još 7 ljudi. Krušik, tamo ove čoveka koji nije nikakav genetski heroj, ali on bio jedan dobar činovnik koji je rekao, čekaj, kradu nas bre. Kradu nas, prodajemo oružje, municiju jeftinije nego što nas košta. Zašto? I onda su ga oni držali u pritvoru, pa sa nanogicom, to ne sme da bude zaboravljeno. Slikali su se neki ministar odbrane, i neki Babić na polju marihuane, znate šta, da ste anđeo Boži, da ste papa ili patrijarh vaseljenski, da greškom uđete u polje marihuane, konoplje, pa mora da podnesete ostavku. A kamo li da ste mogli da pretpostavite šta je to tamo? Da ne pričam o tome da kasne još uvijek porodiljska bolovanja. Pa je Vučić morao da naredi, ne znam, nekom ministru da će da ga smeni ako ne isplati ono što je obaveza. Pa onda laži o velikoj izgradnji, da je izgrađeno 300-400 km puteva i nema 100 km. Najskuplji mogući putevi na teritoriji Evrope se grade kod nas. Onda obećanja, sećate se u Pančevu fabrika mikročipova. Ti mikro su toliko mikro da ih niko ne vidi, pošto ih ne postoje. Pa lepljenje nalepnice na autobus, ovog Mercedesa na autobus i ovih Karbusa. I ostale nalepnice. Pa beše neki Nemac koji će da nauči Srbe kako se čuvaju svinje. Tenis, kako se zvaše. Da. Pa onda imamo, se sjećate onaj tunel kroz Vojvodinu? Ono Novi Sad, Mitrovica. Pa tolika Vojvodina ravna, neko je smislio da mora bude tunel kroz Vojvodinu. Ne može se obići. Mora da bude tunel kroz Frušku goru, nadam se da ćemo mi Vojvođani to doživjeti. Ali, gospodine Živkoviću, evo, ne znam da li ste gledali vesti danas, ko o ovome govori, vi sad večeras govorite
o tome ovde na televiziji Kanal 9. Uglavnom se ovih dana gotovo na svim medijima govori samo o zagađenju, ovaj magli. Nekako kao da se zamaglilo sve ovo o čemu vi sada govorite. Zagađenje jeste problem. Ali ste čuli objašnjenje tog istog Vučića. To je zato što imamo veliki prirodni razvoj u poslednjih nekoliko godina, pa i zagađenje veliko. Pa onda bi Japanci trebalo da su već svi mrtvi. A Kinezi je onda jedno 300 miliona umrlo ove godine, jer oni imaju ekstra veliki razvoj. Objašnjenje, vi imate zagađenje zato što smo otvorili pet fabrika u kojima se u tri te fabrike klemuju neke žice. Doveli smo Kineze, pogledajte gde je najveće zagađenje. U Smederevu došli neki Kinezi, u Boru došli neki Kinezi. Ali bilo je u Smederevu i u Boru i ranije, i pre Kineza. Ali ovoliko ne. U vreme kad su u Smederevu bili Amerikanci, tamo su filtri radili. Pitajte svoje kolege i građane Zrenjanina, su oduševljeni time što im dolaze Kinezi da prave neke gume? Ne, nego su prepadnuti. Oni nemaju vodu deceniju i više da popiju, sad neće imati ni vazduh da dišu. Znači, i to je isto problem. Koje rešenje? Kao pa nije najgore kod nas. Neka Brnabićka koja je genije za sve, ona to rešava. Ne. Ali dobro, onda kako bi trebalo da izgleda kampanja ili antikampanja za izbore? Postoje pravila i kampanja, ne treba biti genije, treba samo poštovati pravila. A to je u kampanji osuđujete loše poteze vlasti. Kažete kako ćete to da sankcionišete i nudite svoje rešenja za to. Recimo, jedno od rešenja... Dobro, kako ćete sankcionisati? Hajde, to prvo da vas pitam. Evo, recimo, imamo korupciju... Pa ćemo onda rešenja. Imamo korupciju na sve strane, to je očigledno. Stefanović, njegov otac, bivši direktor Krušika, zajedno sa Vučićem, ja sam podneo krivičnu prijavu, što je isto gurnuto po tepih. Pred 2,5 meseca krivičnu prijavu protiv Vučića Aleksandra, Nebojše Stefanović, oca mu i nekog višeg direktora Krušika za organizovanu kriminalnu grupu. Predao u tužilaštvu za organizovani kriminal. Nisam samo mahao nekim papirima i teškim rečima, nego podao krivičnu prijavu. Ćute. Vidim da je danas to Boško Obradović isto podneo. Ok, dobro je što se setio i on, ali... Nema nikakve reakcije. Znači, korupcija je očigledna. Mora da se sankcioniše zatvorom. Šta je, kako to može da se reši? To pričam 10 godina. Da se u svakoj skupštini koja odlučuje u budžetu, a sve pare, javne pare su u budžetima nekim, znači od Rumenke do parlamenta Srbije, svim opštinama, ne znam da li Rumenka ima opština, recimo neko malo mesto, od Žablja do bilo gde, i pokrajinske pare, i lokalne pare, i pare na nivou cele Srbije, mora da se formira skupštinski odbor za kontrolu trošenja budžeta. U kome će opozicija da ima većinu? Ima 7 članova, 4 iz opozicije, 3 iz vlasti, predsednik, predsednica iz opozicije. Tako da opozicija svaki dan može da kontroliše kako se ponaša vlast. I da ne bude posle ovih kradu, kako pa ne znam. Ne, ne, ne. Svaki dan možeš da ih... Da li je to nekad bilo tako? Nije. Ja recimo može da bude. Naravno, da bude javno, da i mediji i nevladne organizacije koje se bave time mogu da kontrolišu sve. I onda ne može vlast da kaže, ne, ne, mi radimo sve u redu i da krije svoje krađe, jer opozicija može svaki dan da je kontroliše, niti opozicija može da kaže, oni skrivaju to, ne, ne, ne. Tu, apsolutno, postoji korupcija svuda, ali kao desi se ponekad, a ne da bude pojava kao što je kod nas. To je, recimo, jedan od primera. Mediji, sloboda medija, znači, treba vratiti, kao što je bilo negde na početku 20. veka u Ustavu Kneževine Srbije, novine su slobodne. Mediji su slobodni. Praktično, šta to znači? Da bilo koji medij koji postoji o meni može da kaže šta god hoće. Znači, može da kaže da sam ubio koga god, da sam potrošio šta god, ali ja ne mogu da mu kažem, ne, ne smeš ti mene, ja sam imam ministar ili ne znam, predsednik vlade ili tako nešto. Ne, nego da ja mogu da ga tužim za laž, a da kazda za dokazanu laž bude takva da taj medij više ne može da postoji jer će biti oteran u stečaj. To sve malo deli utopističko. Nije sve to moguće. Znači,
Davno je bilo, ali ta 2001. druga, treća, znači kad je ta početak demokratske vlasti, pa nama je, pa RTS je imao više prostora za opoziciju nego za nas. Kada pozove Bojana Lekić i tako neko nas, visoke funkcionere, tada budemo sat i po kod nje, pa to je kao da ideš na preki sud. Ja se, ovi karikaturisti, pa ja sam pričao, bolje da te prebiju navijači Rada ili da te zgazi ono valjak, one što sređuje puteve, nego da te nacrta korac. Ali bili su i ozbiljni napadi na, pre svega, Zorana Đinđića u pojedinim medijima koji su i predvodili na neki način. Naravno, ali govorim i o državnim medijima da su oni bili najveći kritičari. Kroz ih je išla najveća kritika naše vlade. Kad je Vučić smeo da sedne sa bilo kim iz opozicije, ako ne računamo Jelenu Karleušu? Iako je ona, samo protiv nje je sedeo u neke emisije. Kad je on seo protiv nekog političara? Da priče, ne da se tučemo. Da priče. U kampanji za izbore u decembru 2003. godine, ja sam sedao kao predsednik vlade, sedi Drašković, sedi Toma Nikolić, sedi Dačić, sedi Šešelj. Ne, Šešelj je bio u Hagu, ali neko... Da, već je bio u Hagu. Nikolić. Znači, to su... Te duele emisije svaki dan su... Ali toga, nažalost, više nema, evo, nema ni na televiziji Kanal 9. Još jedno 5 minuta pa ćemo uključiti gledaoce. Negde na samom početku ste, gospodine Živkoviću, vi rekli da postoji ta neka razlika u opoziciji ili ko je opozicija, ko nije opozicija. Sad, kako građani to da prepoznaju? Kako sad građani da znaju ko je prava opozicija, ko nije prava opozicija, koja sarađuje sa Vučićem, koja ne sarađuje sa Vučićem? Nije popularna da govori političar na takav način. Znači, ipak da to kažem, a to je da postoji i odgovornost građana. Znači, političari nude nešto, ali odluka o tome šta ćete izabrati zavisi od vas. Ja neću da se takmičim. Evo, imao 5-6 dana je bilo ono Srbija 2025-a, gde je Vučić dao svoj spisak stvari koje će biti rešene, nemoguća stvar. Onda je kolega Đilas izašao juče i preključio pa rekao Srbija 2020-a, pa isto dao jedan spisak lepih želja koje su neostvarive. To što je on ponudio, naravno Vučić je gori, ali ovo što je Đilas ponudio, to je perpetuum mobile ekonomije, to ne postoji. To smo učili iz poznavanja prirode i društva, a kamo li kasnije, ko je išao dalje u škole. Ajde da se ne igramo time, nego daj da ponudimo prava rešenja za prave stvari. Građani treba da veruju, da preuzmu svoju odgovornost, da izađu na izbore, ako ih pozove opozicija, ili bar neko iz opozicije, i da kad sednu pred onaj listić gde su ponuđeni kandidati partije imena, da shvate da ne odlučuju o moje sudbini ili o sudbini nekog drugog iz opozicije ili o sudbini Vučića. Ne, odlučujete o svojoj sudbini. Građani na izborima odlučuju o sudbini sebe samih i svoje dece. Da sad ne uzimam u odbranu političare, pošto sve priče o političare su tačne, samo su još gore, vi ih ne znate, ja ih znam iznutra. Ali vaša je odgovornost da nekome date nadležnost u narednih godinu, 2-4 godine. Političari su jedni koji se na 4 godine se ponovo glasa o njihovom poverenju. Naredni profesori imaju problem reizbora i političari. I naravno treba oterati ili u istoriju, ili na deponiju, ili u zatvor. One koji nisu dobro. Pa dobro, građani i jesu, čini mi se, 2000-te... A kad dobijete ponudu od političara, onda setite se ko je šta nekad radio. Ne samo šta je pričao i ne samo šta vam priča danas, nego šta je radio. I koliko je to konsekventno i koliko je to ostvareno bilo u odnosu na ono što su rekli. Ja sam rekao da ćemo pobediti Miloševića u Nišu 96. i pobedili smo ga. Rekao sam da ćemo da pobedimo njega ponovo na nivou države 2000. godine, pa smo ga pobedili. Rekli smo da ćemo da vratimo penzije, staru deviznu štednju, dečje dodatke, vratili smo. Rekli smo da ćemo da vratimo gorivo na pumpe, koga nije bilo, da će biti lekova i u bolnicama i u apotekama. Da ćemo da pokrenemo privredu. Da nakon ubistva Zorana Đinđića, da ćemo svesti kriminal na najniži nivo u istoriji, akcija Sablja je to pokazala.
kogod sad da laže o tome, ako pogleda činjenice, znaće da sam ja u pravu. Potrebno nam je, naravno, pored svih reformi, i Sablja model 2020-a ili informatičkim rečnikom Sablja 2.0, jer se ponovo taj kriminal razvio. Taj kriminal viri iz predsjedništva Srbije, iz vlade Srbije, iz Krušika, iz vojske, iz policije, ne od policajaca ovih običnih, nego od vrha. Ne od vojnika običnih, nego od vrha. Ne od državnih činovnika, nego od vrha. I to mora da se reši i neki ljudi su vam nešto obećali i to su sproveli. Setite se ponovo kad budu izbori ko je šta uradio, ne samo šta je obećao. Uključit ćemo i gledalce, poštovani gledalci, možete da se uključite u razgovor sa gospodinom Zoranom Živkovićem, broj telefona 021-522-733. Evo, govorimo je tako o ovome što je aktuelno i najaktuelnije izbori, ali se podsjećamo i onih nekih bivših vremena. Kako je moguće da se sada taj odnos, opet se vraćam na tu međunarodnu zajednicu, promenio prema opoziciji? Vi ste dugo bili opozicija, evo sad, ajde, možda me demantujete. Mislite da se nije promenio? Nije se promenio. U kojoj meri vi imate podršku u svemu ovome što trenutno radite? Znamo koliko je opozicija imala podršku 90-ih. Pa to isto je... Da li možemo da napravimo tu neku... To isto jedna, ide priča o tome koliko je bila podrška. 96. Ali da uključimo gledalca. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pa pozdravljam vaše gosta, pošto mi on ovako prati ga godinama i pravi je predstavnik jedne prave demokratske opozicije u Srbiji, jer ga prati već godinama i ja imam godina. Od prvog njegovog nastupa je još tamo 70-ih godina od onog šetanja. I sad postoji nešto, zašto opozicija kod bojkota, to je bio problem, zašto ne izlazi? Ne izlazi iz straha, jer oni svi imaju putere na glavi i svi nešto kriju, plaše se, nemaju program, svi idu da sruše Vučića, pazite. To su se oni udružili, a šta nude? Pazite, mi idemo da rušimo kao, idemo da rušimo Vučića, a ništa ne nudimo. I to je jedna grupa ljudi, heterogena, vrlo različitih političkih struktura, koja ima samo to za cilj, a niko pojedinačno, pa se ne nudi ništa. Drugo, to što je upravo i gospodin Živković rekao, nema mladih snaga. Ovi svi ljudi imaju nekih krstova na čelu, glavi ili kako hoćete. I to je to. Znači, treba nam mlade snage i neko ko će povesti ovaj narod, a bojkot ne priznajem. Hvala vam, hvala vam. Da, da li se, evo kao što gospođa, naš gledateljka tvrdi, da li se neko iz opozicije plaši i čega se plaši? Zastupnici bojkota, ja ih delim u tri grupe. Jedna grupa su oni koji se plaše rezultata izbora. Plaše se svog dela uspeha na tim izborima i među njima su i ti neki koji možda imaju nešto što ne bi baš volili da ih neko pita. Ili se plaše što su nešto radili pa će sada se otkrije ili tako nešto, ili nešto što su muvali sa Vučićem pa da se sad to ne pročuje. To je jedna grupa. Druga grupa su oni za koje se bojim da su stvarno u nekom dosluhu sa Vučićem, da su ušli u projekat stvaranja ne dvopartijske države, ima puno partija kod nas, proces je da se dođe do toga, ali dvoliderske. Pa jedan je lider Vučić, drugi je neko ko se sad bori u ovoj bojkot kampanji ko će biti od tih ljudi taj lider, ali da se napravi dil u smislu, svađamo se, psujemo se, ono, najgore reči jedni drugima, ali nema pipanja u nezgode stvari. Znači, za Đilasa pričao da je ukrao 600 miliona, niko nije podao krivičnu prijavu protiv njega. Neki drugi pričaju protiv Vučića, a ne podnose krivičnu prijavu. Ja sam podneo krivičnu prijavu. I samo još treća kategorija su dobronamerni ljudi. Među njima ima i akademika, profesora, koji iz nepoznavanja političkog zanata misle da je bojkot rešenja, a u stvari nije. A ne sumnjam u njihove dobre namere. Dobro, imamo ponovno nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo.
Izvolite, gospodine. Dobroveče. Dobroveče. Treba bi samo da pitam Živkovića, kada je postao predsjednik... Može glasnije. Kada je postao predsjednik vlade, koliko se sećam, bio je, imao je stručne spreme, višu školu za organizaciju rada. Ja. Da li je istina? Dobro. Ništa više. A što sad, što je pitanje? Dobro, mislim, kakve veze, gospodine? Nisam čuo drugi da pitanje. Da li ste, koju ste imali školu. Spremu, školu? Tada. Ali dobro, sad isto je to isto kao, aktuelno. Znači, postao isto... predsjednik vlade 2003. godine, od 1983. godine, imam završenu višu ekonomsku školu u Beogradu i dan danas i... Niste doktorirali. Nisam doktorirali, nisam se bavio time. Dobro. I... Pa to jeste aktuelno, ali mislim sad ne... takve veze ima šta je bilo. Ne, ima veze to. Dobro, ako gospodina zanima. Da. Dobro. Jer imamo nekoga na vezi. Da li imamo nekoga na vezi ili ne, šta kaže režija? Izgleda imamo. Dobroveče, izvolite. Ako gospodina zanima. Dobroveče, izvolite. Da li imamo... Ne čujemo vas. Da, dobroveče. Dobroveče. Pozdravljam standardno i vas i vaše gosta. Hvala. Vaš gost je prvi bivši političar koji je javno progovorio o svojim propustima i greškama. Ja sebe okrivljujem što sam izabrao Tomislava Nikolića za predsjednika jer sam glasao protiv, odnosno nisam izašao da podržim Tadića. Dobro. On se sad tu šmira i šmirgla opet se upetljava u kolo. Gospodine Živkoviću, molim vas, pokušajte da porazgovarate sa ljudima iz opozicije, naći ćete sigurno optimalno rešenje, jer pravda mora pobediti. Dobro. Hvala vam najlepše. Hvala vama, hvala vam što nas gledate. Apsolutno sam saglasan sa vama. Svašta smo mi rekli i u opoziciji jedni od drugima, i takav i temperament, inače u politici svuda na svetu, na Balkanu posebno, tako da nije to opravdanje, ali aj neko razumevanje za to, ali kad se pojavi maksimalni problem, a mi to danas imamo, to je i ovo aerozagađenje, ali i moralno, političko, svako drugo zagađenje u kome se nalazi Srbija danas, mi moramo da nađemo zajednički jezik i to se nalazi kroz borbu, a ne kroz bojkot. Dobro. Opet imamo nekog na vezi. Dobroveče. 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 Samo ako može glasnije. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav. I mi vas pozdravljamo. Ne brinite, Zorano, glasat će 420.000 penzionera ispod 20.000 penzije za vas, opoziciju. Prijatno. Nažalost, to je loš razlog. Da. Ja razumem, znači stvarno je to katastrofa. To da se Vučić zahvaljuje penzionerima kao pomogli su u reformi i da vam kažem odmah, uradit ćemo kad se ponovo formira normalna vlast. Isto ono što smo radili 2000. godine, 2001. 2003. Vratit ćemo dugove države građanima. Ono što je oduzeto penzionerima, biće apsolutno vraćeno uz neku kamatu koja će biti moguća u tom potencijalu. Kako? Možda ne sve u kešu. Ali recimo u nekim hartijama od vrednosti gde to što vam je oduzeto, ako im je za dve godine, tri godine koliko je trajalo to s penzijama, oduzeto, ne znam, 300.000 dinara, da dobijete hartije od vrednosti koje možda plaćate struju, porez, zajedničke troškove i tako nešto. Da, ali gospodine, izvinite, samo budite strpljivi, ali gospodine Živkoviću, oni penzioneri koji imaju ispod 20.000 penziju, a ima penzionere koji imaju po 15.000 i 10.000. Da, to je minimum, da. Njima nemate šta da vratite, jer njima Vučić ništa nije uzao. Šta sa njima? Da li je moguće da u državi ljudi mogu da žive sa takvom penzijom? Sigurno može da se uradi tako da ljudi nisu ugroženi glađu. U Srbiji mi danas imamo jednu trećinu stanovništva koje po parametrima koji se primenjuju u Aziji i Africi, a kamoli u Evropi, su ugroženog standarda. Izvinite što ste morali malo da sačekate, izvolite. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Hvala Nagoda televizija i vaš poštovani gost Živković. Htio da kažem samo na kaže da su pošteniji oni od ovih sve što sam vlasti.
to je sad 10% Srbije čuo da su oni pošteniji od ovih što se nalazi. Jer od televiziju 9 i sad ovaj program da gleda 10% u Srbiji. Znači, bez promjena medija ne vrednja ništa. Druga stvar, bili su u parlamentu. Zadnje vreme. Šta je se dešavalo? Jesu cirkus od vas promili. Onaj cirkus vas, mene ne stiže i šta je govorio za vas. Jeste ga tužili, jeste dobro na sud, jeste da vam govorio za vinograde, govorio sve živo. I sada se kandidate sad, kada će onaj Lopov Živković, kandidate se za ponovo da krade, da otima od naroda. Prema tome, bez problema medija da ti možeš da kažeš i to Marija Rističeviću, kao što mi treba da kažeš tad kad si bio u parlamentu, da, jer ovo je Čekunarsko, ovo je parlament bio Čekunarski, šta god kažete, ono spekiraju i... Dobro. I to ne stvarno. Hvala vam, hvala vam što nas redovno gledate, hvala vam što nas gledate, ovo je naš najverniji gledalac, čini mi se, mediji, stalo spominje medije. Oko parlamenta, nijedan parlament u svetu nije Akademija nauka i umetnosti. Svuda ima malo i teških reči, to je jedino mesto gde se direktno, ali i fizički direktno, u realnom vremenu sreće opozicija i vlast. I zato dolazi nekad od... To nije opravdanje za onaj najgori cirkus koji imamo danas u parlamentu, ali to može da se popravi. A kad čujemo sledećeg gledalca, posle toga ja bih volio da mi date minut oko tih vinograda da ne ispadne da bežimo od te teme. Hoću ja. Ali vi ste govorili... Još jednom da podsjetim. Pa svaki put kad gostujete ovde kod nas govorimo o vinogradima... Ponavljanje je majka nauke, rekoš. Ali ovo je posljednji gledalac jer više nema vremena za uključenje. Dobroveče, izvolite. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Slušao vas. Pa čekaj da završite. Dobroveče, izvolite. Kažite. Prekinulo se, ne možemo više nikoga da uključimo. Dakle, ajde i taj vinograd, ali pred toga imamo neke ljudi iz opozicije koje traže ukidanje autonomije Vojvodine, recimo. Da. I to je isto jedna... To je posebna tema o kojoj ćemo govoriti u narednim danima. Ja sam to govorio i evo da se pohvalim malo. Nije mi drago zbog toga što mislim da nije ostvareno mnogo na vraćanju suštinske autonomije Vojvodine, niti na decentralizaciji Srbije generalno, ne samo na Vojvodini, nego i kroz lokalne samouprave, kroz celu Srbiju, ali sigurno je najviše učinjeno u tom procesu od 2001. do 2004. godine. I oni zakoni koji su doneti i suštinski. Ali kasnije... I to ostaje i dalje politika nove stranke koju ja vodim, a to je da autonomija Vojvodine može da bude ograničena samo državnošću Srbije. To znači ne može da se menjaju granice i one glavne državne funkcije, vojska, policija, pravosuđe moraju da ostanu. Sve drugo treba dati na upravljanje Vojvođanima, kao što razvoj Niša treba dati na upravljanje Nišlijama, Beograđanima Beograd, Kosjeriću, kako se zove ljudi iz Kosjerića. Znači, decentralizacija je dobra i za vlast, jer ne morate vi onda kao ministar budete odgovorni za kraj sveta negde tamo, za neku južnu Srbiju, ne znam gde. Ne, nego date deo odgovornosti ljudima koji žive tamo. I to je rešenje. Vinograd. Kratko. Dajte vinograd, ali kratko jer... Evo, znači, prvo, subvencija dobijena potpuno po zakonu u vreme kad je predsednik vlade bio Vojislav Koštunica. Ko misli da je Vojislav Koštunica meni nešto uradio ispod žita? Mislim da je to nemoguća misija, niti je to bila moja ideja. Tačno je da je bilo pola miliona nepovratnih sredstava. Od toga je napravljen, zasađen vinograd koji je posle 4 godine počeo da rađa. Sa tog vinograda se, ja sam van tog posla 10 godina već. I isterali su me moji. Oni ne Vučić, nego oni pre Vučića na najgori mogući način. Ali, za budžet Srbije, od 2010. godine na ovamo sa tog vinograda se puni 20.000 boca vina. Po jednoj boci PDV je 1 euro. Znači, svake godine država Srbije dobije 20.000 evra prihoda kroz PDV
iz nečega što nije postojalo bez te investicije od pola miliona. Za 10 godina. Znači da je država Srbije dobila 2 miliona evra PDV-a od vinograda u koji je uložila pola miliona. Taj vinograd će trajati još jedno 30 godina. To znači da će prihodi biti jedno 8 miliona na investiciju od pola miliona. Svako ko ima takvu ideju treba da dobije subvencije. Ovaj naš verni gledalac iz Šapca je u jednom momentu spomenuo heterogenost ili heterogenu opoziciju, a ja to sad povezujem i sa onim mojim pitanjem koje smo morali da prekinemo, da li zbog toga ne imate dovoljnu podršku iz Evrope ili sa Zapada, sve jedno, ajde sa Zapada, nismo htjeli da pričamo. Prvo, postoji precijenjenost te kao podrške koju smo imali u 90. godine. 96. godine nula podrška. Oni nisu znali da se održavaju lokalni izbori u Srbiji i kad su počeli protesti, svet je reagovao, po to smo svrdili par godina kasnije, zato što pola godine, tri meseca pre i tri meseca posle tih izbora, nije nigde bilo rata na svetu. Pa bilo im dosadno, pa se onda, čekaj, šta je u Srbiji dole? 2000. godine su nas terali da bojkotujemo izbore, cent nismo dobili, niti političku podršku. Ubedili su Mila Đukanovića u Crnoj Gori da bojkotujete izbore, mi smo izašli. Danas, Evropa nam daje podršku da kaže, ok, stanje u medijima nije dobro, ajde se promeni. Stanje ovih državnih institucija koje sprovode i ove izbore nije dobro, ajde se promeni. Oni su dali te svoje predloge, bili su učesnici u nekim okolnim stolovima. Neke kozmetičke promene su se desile, ali naš posao je da se izborimo za to da Srbija ponovo bude demokratska zemlja. Znači, neće doći ni Marsovci da reše, niti američki marinci, crnci da slete u ovaj Pionirski park pored predsjedništva i da išamaraju Vučića, to treba da urade i to moraju da urade građani Srbije olovkom. Olovkom na izborima, a posao je opozicije. Da se izborimo, da izborni uslovi budu takvi da ga sprečimo u izbornoj krađi kao što smo to mogli da uradimo 96. godine. Da. I 2000. Nažalost, moramo da završimo razgovor. Pretpostavljam da ćemo možda imati ovaj prilike. Sad još uvek ne znamo kada će biti izbor, još uvek nisu raspisani, ali hvala vam što ste večeras došli i pomagli iz Beograda. Hvala i želim Vojvođanima da imaju veće autonomije što su imali do sada i da ovu maglu i političku i meteorološku raščistimo i da živimo bolje. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste gledali večeras emisiju i hvala vam što gledate ovako redovno televiziju Kanal 9 i ove naše emisije. Sledeće nedelje kormilo preuzima moj kolega Milan Kođo, a mi ćemo se videti onda one tamo nedelje od 28. Laku noć!